Čestite, Aleks, naši. Delčev Jovan, Atletski klub Pirot, prvo mesto na prvenstvu Srbije za senior, u Kruševcu, 5 km hodao. Svaka čast, mnogo se sećam. Stanković Mina, Atletski klub Pirot, prvo mesto na prvenstvu Srbije za senior, u Kruševcu. Popularni atletičar, svaka čast, mnogo se sećam. Zdravković Mila, skijaški snowboard klub Stara Pazina. Ovde je Mila. Zastupnik. Zastupnik, neka je sam neo, pravno, pozdravim. Peši Čilija, isti klub. Bravo, možemo li malo hvala za moj našeg. Spanić Dina, skijaški. Kao mama, da li. Kao mama, da li. Eta, kako to je pravo odlično. Znači, vam se ovako, ovako, tamo gledaj. Svaka čast, svaka čast. Odlično. Ostani gore, ima to, a tu. Pešić Nemanja, skijaški snowboard klub Stara Pazina. Zastupnik je da je. Stojmenov Kristina, klub ritmičke gimnastike Sirene. Jonović Luna, takođe klub ritmičke gimnastike Sirene. Mančić Kata, klub ritmičke gimnastike Sirene. Mitić Mina, još jedna Sirena. Krstić Jelka, klub ritmičke gimnastike Sirene. Kog ima više, Sirena ili atletičara? Petro Viva, zamislite i Sirena. Stamenović Dunja, klub ritmičke gimnastike UNA 010. Kostić Kustadin, sportsko udruženje Judo IPO 010. O, čudiski! Bravo, svaki čas. Jovičić Sofije, takođe Judo IPO 010. I naše dve reprezentativke, Stanković Maša, sportsko udruženje Pirosi. I Veličković Kristina, takođe sportsko udruženje Pirosi. I Ognjen Antić kickboks klub Pirot, on nažalost nije danas i nama, ali na radost zato što je na evropskom takmičenju. Svakom čast. Ništa ljudi, hvala.